Miljana Kulić je kažnjena sa mesečnim honorarom zbog svog ponašanja i zbog toga što je uništila stvari Lazara Čolića Zole. Ipak ona nije mogla da se smiri tokom čitave noći, te je nastavila da pravi haos po eliti. Sada se pojavio snimak kako Miljana pokazuje nepoštovanje prema obezbeđenju i kako se prepire sa njima. Naime, ona je sela na stolicu, dok je drsko gledala u momke koji rade u imaginarijumu na bezbednosti svih učesnika. Ona je optužila da je obezbeđenje maltretira. Snimaju dve kamere i bubica je pojačana. To možete da me napadate napolju kada smo. Ja mogu 3 dana i 3 noći ovde da sedim, samo da se obučem. To što vi pretite da ćete me tući. Bila je drska Miljana. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.